Stvarno, koliko deca imaš? Nađa. A kakav je to osjećaj? Da li je Nađa nekada imala neke probleme sa drogom? Ne, naša ćerka se ne drogira. A otkud ti to znaš? Ti imaš neko iskustvo sa drogom? Ne razumem sa čemu vodi ovaj razgovor. Pa daj, bre, pali. Alo, alo, smiri se, bre, alo, bre, da bilo mali, smiri se, bre, smiri se. Motori, da si krenuo, mamu, ti jebe mi. Dobro, i našli ste se. Da, našli smo se tu, sa ove strane mosta. Dobro, i šta ste pričali? Ne, rekla mi je da je život uništen, da treba da se pazi Filipa, da on nešto od mene krije. Nađa je nestala, nije se vratila sinoć iz škole. Ne znaš možda gde je. Kad si je poslednji put vidio? Pre dva dana, tad smo se poslednji put i čuli i videli. A ti nisi zvao možda nekako da poveriš gde je?